Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Šta je to što smo svi već dugo čekali? Evo, prosto jednostavno, mnogo vas me pita, pogotovo vidima kada ja govorim o cenama polovnog oružja i tome slično, gde ja nalazim ta oružja sve na oglasima, ljudi ne mogu da nađu nigde. Jednostavno, mukotrpnim prekopavanjem interneta i raznih platformi, a i raspitivanjem između ljudi koliko sve to košta. U Srbiji ne postoji specijalizovan sajt za prodaju oružja, optika, odeće lovačke, taktičke, opreme i toga, tome slično. Do sada. Danas vam predstavljamo sajt koji se zove vrlo prosto oružje.net. Adresa sajta je upravo tako, oružje.net. To je web sajt koji je specijalizovan za prodaju oružja, opreme na teritoriji celog Balkana. Taj sajt je nastao pre 3 godine u Bosni i Hercegovini kao potreba lovaca, strelaca i generalno ljubitelja oružja, znači lovaca, sportskih strelaca, ljubitelja oružja, jer nisu imali mesto gde da prodaju svoju polovnu opremu ili da zamene ili da kupe i tome slično. Nakon 3 godine rada i veoma uspešnog rada na teritoriji Bosne i Hercegovine, proširuju svoj rad sada i na teritoriju Srbije, na teritoriju Severne Makedonije, bukvalno pokrivaju ceo region. Tako da će od sada i ljudi na prostoru Srbije imati specijalizovan sajt na koji će imati prilike da prodaju svoje oružje, optiku, opremu, futrole, odeću, šta god, ili da kupe jednostavno. Sajt je veoma, veoma jednostavan za upotrebu, veoma je tehnološki napredan i modern i veoma jednostavan za upotrebu. Za nekoliko trenutaka pokazat ću vam kako sve to izgleda. Proći ćemo naravno kroz proces registracije na sajtu, proći ćemo kroz proces postavljanja oglasa, pretraživanja oglasa i tome slično. U svakom slučaju, šta je poenta celog sajta? Poenta je da možete da pretražujete kompletno oružje šta god vas zanima, a možete recimo čak i da napravite specifikaciju, jer od svakog kada postavlja oglas traži se da unose tačno podatke o svom oružju. Tačno želite, na primjer, da kupite karabin Zastava sa tom i tom dužinom cevi, u tom i tom kalibru, sa drvenim kundakom. Sve te specifikacije unesete, pritisnete pretragu i preko tog sajta je veoma laka komunikacija i preko poruka. To je u stvari ne samo sajt, nego jedna cela zajednica ljubitelja oružja, lovaca, sportskih strelaca. Hajmo mi da vidimo kako to izgleda, kako taj sajt izgleda i da prođemo kroz neke procese registracije i postavljanja oglasa. I evo sada smo ovde u browseru da vidimo mi oružje.net kako izgleda ono što smo pričali na strelištu. Sada ćemo da odemo na njihov sajt, ja sam već išao. Samo naravno ako otkucate oružje.net i dovede vas na sajt. Prvo što vidite na sajtu, vidite naravno reklame prodavnica koje se oglašavaju preko ovog sajta. Ukoliko vas interesuje, možete jednostavno da kliknete na njihov profil, da pogledate šta imaju. Ukoliko vas ne interesuje, imate ovde gore kategorije vatreno oružje, optike, vazdušno oružje i ostalo. To je za neku brzu pretragu. Koliko vas zanimaju recimo karabini, odete ovde, kliknete na karabine i vama onda izbacuje sve moguće karabine svih zemalja, kao što sam napomenuo, na strelištu u okruženju koje se oglašavaju. Ukoliko želite, ono što je dobro kod sajta oružje.net, možete da navedete kompletnu specifikaciju šta vas zanima. Evo recimo ovde kada scrollujete na dole, sve ovo identično imate i na mobilnom telefonu, a uskoro je u planu razvoja aplikacije oružje.net, ali o tom potom. Da vidimo ovde sajt kako funkcioniše. Recimo ovde hoćemo da pretražimo nešto odmah. Jednostavno kliknemo tu i kucamo Zastava. Enter. I onda vidimo kompletnu ponudu oružja Zastava na ovom sajtu. Znači, bukvalno kompletnu ponudu Zastavinog oružja. Kao što vidite, to je uglavnom iz prostora Bosne i Hercegovine, ali kažem, bit će to, ukoliko vi krenete koristiti ovaj sajt, bit će tu i našeg oružja. A ukoliko ne želite da gledate tako, ono, kao što sam rekao, vrlo je dobro što možete da suzite pretragu, jer na jednom sajtu imate ogroman broj oglasa, ali vas to sve ne zanima. Evo idemo da mi suzimo pretragu. Kategorija. Interesuje nas vatreno oružje. Podkategorija. Interesuju nas karabini. Sada, da li hoćemo novo ili polovno oružje? Želimo da gledamo polovno oružje. Vrsta. Pravno čepi, odnosno straight pull je kako da ga nazovemo na engleskom. Obrtno čepni, poluautomatski, jednomet obrtno čepni karabin. Brand,
interesuje nas zastava, nađete u ovoj celoj ponudi, ovde nađete zastavu. Dužina cevi čak, da li vas zanima dužina cevi, nas ne zanima dužina cevi. Kalibar nas zanima, zanima nas, evo recimo hoćemo nađemo 30.06 kalibar. Sada ćemo da nađemo ovde u ovoj masi kalibara 30.06. Samo da vidimo, evo ga, 30.06 Springfield. Kapacitet okvira toko zastave nas ne zanima, možemo i to da odaberemo za neki drugi brand, recimo. Vrsta kundaka, drveni, sintetički, ne zanima se ni vrsta kundaka, zanima se da je obrtno čepni, zastavin u kalibru 30.06 i to je to. Odaberemo državu, Bosna, Srbija, Crna Gora, Hrvatska, Makedonija, pošto u Srbiji je sada trenutno slava ponuda oglasi, jer malo ko zna još uvek za ovaj sajt. U Bosni i Hercegovini, kao što sam rekao, postoji već dugo vremena i svako u Bosni i Hercegovini prodaje preko tog sajta, Bosna i Hercegovina. Možemo da stavimo ovde početnu cenu od koliko do koliko eura želimo da platimo oružje, ne zanima nas ni to, želimo samo da vidimo ponudu. Filtriraj pretragu. I sada je nama on izbacio sve oglase. Evo, trenutno, zamislite, samo 4 komada. 4 oglasa za zastavine karabine u kalibru 30.06 u Bosni i Hercegovini. Evo vidimo kolike su cene. Cene su zaista velike u odnosu na naše tržište, ali dobro, bože moj, takve su cene u Bosni i Hercegovini. Ukoliko želimo da pogledamo sada detaljno neki oglas, evo recimo ovaj nam je najpovoljniji 600 eura, odemo da pogledamo i sada vidimo ovde profil, korisničko ime korisnika, gde se nalazi, nalazi se u Travniku, vidimo njegov e-mail, vidimo broj telefona i vidimo njegovu cenu, možemo direktno da mu pošaljemo poruku, možemo da mu pošaljemo mail ili da čoveka jednostavno pozovemo. A ovde pogledamo slike tog karabina. Evo. On, nažalost, čovek ništa nije napisao u opisu u kakvom je stanju karabin i tome slično. Bože moj, šta da radimo? Ako odemo na njegov profil, vidimo da je samo taj oglas objavio i ništa nije napisao. Da imamo dalje neko napisao od njih nešto, hajdemo ovaj od 1000 evra dalje napisao. Nije napisano ništa detaljno, ali imamo eto njegove kontakt podatke pa možemo da ga kontaktiramo. Ovde, i ovde ništa nemamo napisano, u kakvom je stanju, da li je fiksna cena i tome slično, ali u svakom slučaju, eto, našli smo karabine 30.06 koji nam odgovaraju. Želimo recimo sada da pogledamo, sada se vratili na početnu stranu, zanima nas recimo, ajmo da vidimo ponudu pištolja. Evo, odaberemo opet vatreno oružje, kategorija pištolji, zanima nas novo oružje. I zanima nas pištolji isključivo u kalibru, recimo, 9 mm. Evo, 9 mm, 9 mm para, to je to. I interesuje nas, naravno, možemo da izaberemo i koju državu, filtrere pretragu da vidimo kakvih sve pištolja u ponudima. I evo šta možemo da nađemo od novog oružja. Kada recimo, Glock 19X, odemo Glock 19X, ko to prodaje, koja prodavnica prodaje, gde, broj telefona, cenu, sve, bukvalno sve imamo. Možemo da odemo i na profil prodavnice da pogledamo šta sve ta prodavnica ima u ponudi. Evo, kao što možete da vidite šta sve ta prodavnica ima u ponudi. Evo nešto, videli smo, ima i karabine, ima da li ima sačmarice, ima sačmarice. Pa hajmo da vidimo sada na njihovom profilu njihovu pretragu, odnosno vatreno oružje, sačmarice, da vidimo šta imaju sačmarica. Filtriraj pretragu i evo šta imaju u ponudi od sačmarica sa cenama i svemu šta treba da znate. Ovo recimo nisam video, makar čuo sam za tog proizvođača, ali nisam imao prilike ni da vidim uživo. U svakom slučaju nebitno, ali vidite kako i kad odete na profil prodavnice, kako možete da pretražite i šta oni imaju u svojoj ponudi. Tako da, ukoliko vas nešto konkretno zanima, sve to možete da nađete u kategoriji vazdušno, vatreno, oružje, crni barut, municiju, optike, startne pištolje, dvoglede, dijabole, futrole i kofere, noževe, odeću i obuću i ostalo ukoliko nema u zvaničnim kategorijama. U podkategorijama kada odaberete recimo, ajde recimo zanimljivost dijabole, kod dijabola nemamo drugih podkategorija, dijabola su dijabole, imamo brend. Koji brend dijabola vas zanima i koji kalibar dijabola vas zanima? 4,5, 5,5, 6,35, 7,62, 9 mm. Tako da, evo sad recimo da vidimo filtrere pretragu. I evo koje dijabole imamo, to su
uglavnom, ne uglavnom, nego šopovi, odnosno prodavnice na teritoriji Bosne i Hercegovine, šta imaju od Diabola u ponudi trenutno ovde na sajtu. Tako da je vrlo, vrlo jednostavno možete da dođete do onoga što vas zanima. U kategoriji ostalo imamo airsoft, antifoni, baterijske lampe, delove, kamere, mete, Motorola, to su radio stanice, nišani, nosače i šine, okvire, pribor za čišćenje, remnike, sefove za streličarstvo, oprema, vabilice, opet pod kategorije ukoliko nema ovde ostalo. Od vazdušnog oružja, recimo, na primjer, pištolje nas zanimaju. Šta ima od pištolja na ovom sajtu? Evo, trenutno ima samo novih pištolja u ponudi, ukoliko vi prodajete vazdušni pištolj, možete, naravno, bez problema da ga postavite i da potražite ukoliko neko prodaje vazdušni pištolj. Ajmo sada da se registrujemo na sajt, da vidite kako je ukoliko želite da vi postavite oglas. Vrlo je prosto, tako su mi rekli, ja nisam želeo pre vas ovde to da uradim iz jednog prostog razloga. Hteo sam da budete vi sa mnom, da prođete kompletno sa mnom kroz celu tu proceduru, da vidite da uopšte nije komplikovano, a vidjet ću ja da li je komplikovano ili nije. E sada, kako napraviti oglas, odnosno kako se registrovati i napraviti oglas na sajtu oružje.net. Ja to do sada nisam radio, hteo sam da to zajedno da prođem sa vama, trebalo bi bude veoma, veoma prosto. Jednostavno, registrujte se. Imate gore, kao što ste videli ovde, vidite, dugme registruj se. I sada, ovo je za biznis profile, a ovo je za osnovne, znači, profile namenjene fizičkim licima, gdje imate do 10 besplatnih oglasa, izmenu objavljenog oglasa, slanje poruka, tehničku podršku. Ono što je bitno, imate kompletnu, zaista 24 časa tehničku podršku sa ovog sajta oružje.net. Zaista ozbiljni ljudi vode ovaj sajt, tako da nemate nikakvih problema. Ukoliko nalazite neki bilo kakav problem, kontaktirajte ih direktno porukom ili mailom, imat ćete odmah odgovor, odnosno vrlo, vrlo kratkom roku. U svakom slučaju, nastavimo mi sa registracijom i izaberemo profil. Nakon toga, ime i prezime. Darko. Dan, mjesec i datum rođenja. Dan, evo, lupamo, 12. 12. Godina 1960. Korisničko ime, Darko 123. To korisničko ime je bitno posle zbog ulaska na sajt, zapamtite ga, možete e-mailom, ali evo korisničko ime. E-mail koji stavljate, stavit ćemo moj pravi e-mail. Tako. I zaberete neku šifru koju ćete zapamtiti za logovanje ovde na sajt. Mi ćemo stavimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eto, opet 1, 2, potvrdite tu šifru koju ste već gore unuli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovo je da se prihvatate politiku privatnosti na ovom sajtu, to svuda pitaju, to uvek štiklirajte da. Sliku profila, možete da izaberete sliku profila, mi sada nećemo stavljati sliku profila, nebitno je. Odaberemo državu Srbija, odaberemo grad, a mi se nalazimo trenutno, pardon, samo grad, da vi vidite ovde na ekranu, Knjaževac, odabranemo Knjaževac, i broj telefona, plus 381, i sad opet telefon 64, 1, 2, eto, bez veze nešto smo kucali. Kreiraj nalog. Ove pita mene sam browser da li hoću da zapamti. E, registrovali smo se na sajt. Korisničko ime ili e-mail, mi smo izabrali, a ovaj mail već nudi, mi smo izabrali Darko 123 korisničko ime i onu šifru 123 4 5 6 7 8. Možete da odaberete da vas zapamti, da ne kucate uvek ove podatke kada se logujete, ja neću, i kažemo prijavi se. I evo, korisnik nije verifikovan, verifikujete se kada na mailu potvrdite kojim je stigao od strane samog ovog sajta da ste zaista to vi, onda bude verifikovan korisnik. Evo, ja ću sada da odem, samo moment, to nećemo da snimimo. I evo smo u mailu koji je poslao oružje.net, jednostavno kažemo verifikuj nalog i uspešno ste verifikovali nalog, vrlo prosto. Sada smo mi logovani. Evo ovde
možemo na našem profilu da pogledamo aktivne, završene, sačuvane, dobijemo oglas, privatne poruke, podešavanja, promeni šifru i odjavi se. Ali sad recimo mi hoćemo da dodamo oglas. Možete da dodate oglas uz pomoć ovog dugmeta od u donjem delu ekrana, možete da dodate oglas tako što kliknete naš profil pa kažete objavi oglas. Ajmo mi ovdje, nam je vrlo prosto, dodaj oglas. I evo ja sam verifikovan i sada korisnik. Sjećate se, malo pre sam bio ovdje, nisam verifikovan. To nam više ne treba. Evo sada sam ovdje verifikovan korisnik. Sa tim brojem telefona, mailom i tome slično. Osnovne informacije. Mi ćemo sada dodamo za pištolj. Za moju češku zbrojku P09. Naziv proizvoda. Pištolj ČZP09. Zatim, kategorija. Vatreno oružje, podkategorija pištolji, koliko stavimo cenu? 1000 eura. cena 1000 eura, oružje polovno. Sada, to su neke osnovne informacije o oružju. Sljedeći korak, brand, mi smo već napisali, ali odabremo. Samo da nađemo češka zbrojovka. Evo, češka zbrojovka. Kalibar 9 mm para. Kapacitet okvira kod ovdje 19. I sad ovdje možemo da stavimo opis. Pištolj u odličnom stanju, ispalio oko 47.000 metaka. Zaista neću da lažem, to je tako. I to je to, meni je to sasvim dovoljno neke informacije, apsolutno. Zatim idemo na sljedeći korak. Došli smo do fotografija. Sada jednostavno sve što treba da uradite, kliknete ovdje, nađete vaš folder, evo ja sam već u tom folderu. Odaberem, možete da dodate do 5 fotografija, dodam 3 fotografije koje sam slikao za pištolj. Fotografije su tu, evo ih, 1, 2, 3. Nemamo mu potrebe više ništa da radimo, ja mislim da je to to. Objavi oglas. Oglas je uspješno objavljen. I sada ja imam oglas na ovom sajtu. Evo ga ovdje. Kada odem na njega, evo kako izgleda, prosto i jednostavno. Imate broj telefona izmišljen, pravi mail naravno, ovdje reklama naravno plaćena na ovom sajtu za Terbe Adventure. U svakom slučaju, to je to. Sada da vidimo, evo. Znači, sve te kategorije koje ste našli, apsolutno se primenjuju i na ostale kategorije. Recimo za karabine tu možete izabrati čak i dužinu cevi, kundak, ne morate, ali možete. Ajmo recimo da vidimo kako izgleda kada objavljamo za karabin. Želimo da dodamo još jedan oglas, dodaj oglas. Naziv proizvoda, karabin, zastava. Kategorija, vatreno oružje. Podkategorija, karabini. Cena, 350 eura u evrima. Po dogovoru, nećemo po dogovoru, stanje polovno. Sljedeći korak, vrsta, da li je straight pull, obrtno četni, poluautomatski, jednometni, obrtno četni. Brand, kao što smo rekli, napisali smo, ali odaberemo i ovdje zbog pretrage, zastava. Kalibar, 7x64, evo ga. Kapacitet okvira, ne znam da li možemo da ostavimo to prazno, ajmo i to da proverimo. Dužinu cevi, boga mi, ne znamo, nećemo to ništa da stavljamo. Nišane, da li ima nišane, ima nišane. Vrsta kundaka, dobro, to nam je drveni, nam je kundak. Ali ne znamo kapacitet okvira, na primjer, ne znamo dužinu cevi, da vidimo da li možemo da... Karabin. Zastava u odličnom stanju, baba pucala na veverice. Sljedeći korak. Aha,
Moramo da popunimo sva polja. Aha, ok, nije nikakav problem, to je verovatno zbog lakše pretrage. Kapacitet okvira znamo da je to 4 plus 1 u cevi 4 i dužina cevi nam je 60. Ok, znači to mora biti, znači ipak mora biti sve popunjeno. Opet kažem, ja objavljam ove oglase prvi put ovde sa vama, ne znam. Sledeći, to mislim i ko ne zna, izmerite santimetrom kolika je dužina cevi tog karabina, prosto jednostavno, ukoliko ne znate na pamet. Sledeći korak, da odaberemo neke fotografije, karabin nisam sliko, ali eto, stavit ćemo jednu sliku pištolja ovog, nije ni bitno, objavi oglas. I sada imamo i karabin zastava koji, evo, se nalazi u pretrazi. I sada recimo, da se izlogujem, odjavi se, i sada vidimo da li se on pojavljuje u pretrazi. Da prvo vidimo kategoriju vatreno oružje, pištolji, država Srbija, polovno naravno, i ne interesuje nas ni kalibar, ništa više, filtriraj pretragu. E, imamo evo u Srbiji nešto još na prodaju od pištolja, ali evo ga ovde i ovaj moj oglas. Vrlo, pogledajte detaljnije, u detaljima oglasa imate detaljan opis koji sam stavio, pištolj od 47.000 metaka. I ovde možete da pogledate slike, kako te slike izgledaju, evo možete čak i malo veću ukoliko želite vidite neke detalje na samom oružju, zaista sve funkcioniše perfektno. Možete da pošaljete poruku korisniku, da bi poslali poruku korisniku, mora da se ulogujete, morate da imate svoj nalog na sajtu, ali imate ovde i broj telefona, i lokaciju, gde se to nalazi, koji grad i tome slično. E sad, ovde pošto imam dva oglasa i one karabin zastava, hajmo da vidimo da li će da nađe karabine da recimo samo stavimo ovako. Kategorija vatreno, karabini i da stavimo, evo recimo, samo po dužini cevi 60 cm. Imamo da li će da nađe i po toj kategoriji i država, naravno, pošto će naći verovatno i ajde vidimo polovno, interesuje nas karabini samo sa dužinom cevi 60, filtriraj pretragu, imamo nekoliko njih, kao što znate, u Bosni i Hercegovini, kao što možete vidjeti, imamo samo jedan iz Srbije, to ono što sam ja napravio oglas, prosto i jednostavno, evo ga. Samo što naravno je ta slika, ali eto možete vidjeti, evo kad pogledate detaljnije, karabin zastava u odličnom stanju, baba pucala na veverice, kao ono baba vozila do pijaci nazad u automobil. Tako da, neverovatno je jednostavno i postaviti oglas i pretražiti i sve zaista i platforma radi veoma, veoma brzo. E, ono što je takođe bitno što ste videli na početku, za firme koje plaćaju naravno oglašavanje na ovom sajtu, njihove rolo banere vidite ovde, upravo sada na ekranu, zatim može da ima sa strane baneri, mogu da budu baneri u okviru oglasa, sve te ponude firme neka kontaktiraju, naravno prosto jednostavno sam sajt oružje.net pa da vide o čemu se radi. U svakom slučaju, kao što sam najavio, bit će u narednom periodu i mobilna aplikacija za Android i iOS operativne sisteme, bit će blog i uvek će se unapređivati funkcionisanje ovog sajta. Ono što je bitno, to je već razvijena priča na teritoriji Bosni i Hercegovine, sada su se proširili i na teritorije Srbije, Crne Gore, Severne Makedonije i sl. U svakom slučaju, recimo, želite da pogledate ponudu neke od ovih prodavnica koje se oglašavaju ovde. Ovde imate naravno istaknute oglase dole ispod koje istaknu prodavnice šta prodaju, ali u svakom slučaju, evo recimo, ovde ovaj banner TRB Adventure iz Bijeljine, možemo ovde na njihov profil i tačno na njihovom profilu možemo da vidimo sve u njihovoj ponudi. Želimo da vidimo šta oni imaju recimo od vazdušnog oružja, pod kategorija puške, vazdušno oružje puške, novo naravno, novo, brand, hoćemo da vidimo sve šta imaju, u kalibru 5,5 mm. Da li ima kočnicu, brzina, tip mehanizma, brzina nas ne interesuje, ni tih mehanizma nas ne interesuje, sve to možete da odaberete, znači da suzite pretragu maksimalno, ali da vidimo šta imaju u kalibru 5,5 mm od vazdušnih pušaka. Od vazdušnih pušaka, nažalost, nemaju ništa, eto. Možete da vidite i to. Ok, nemaju.
u kalibru 5,5, ali ako recimo nemaju u drugim kalibrima 4,5, da ima da li ima nešto uopšte od vazdušnog oružja. Od vazdušnog oružja imaju samo Perun 7.3.4. To je odlična puška i ovde možete da pogledate i kako ona izgleda i da kupite to tamo kod njih. A recimo, od vatrenog oružja, šta imaju od pištolja? U svim kalibrima. Znači, i svih brendova, svih kalibra i svih kapaciteta okvira. Naravno, TRB Adventure prvo ima, naravno, RS9 Vampir, kao što možete vidite, Sig Sauer, Glock, zaista širok izbor, pogledajte koliko širok izbor pištolja. U svakom slučaju tako funkcionišu i šopovi, znači možete vidite prodavnice, možete vidite svaku, to je celokupnu ponudu svake prodavnice. Naprimjer, želite da kupite isto optiku. Ovde recimo, na primjer, optike. Zatim izaberete kategoriju polovno. Podkategorija, optični nišani, red dot, noćna i termalna optika. Ajmo da imamo red dotovi, šta ima od polovnih red dotova. I filtriraj pretragu. Evo što imam od polovnih red dotova i oni su samo na teritoriji, naravno, Bosne i Hercegovine. Aimpoint, Leica, Doctor, Vortex, opet Aimpoint i Aimpoint. Tačno možete da vidite sve od red dotova. Ne želimo red dot, želimo da imamo što ima od optičnih nišana. I sada, treba nam 3 do 9 puta 40, recimo, hoćemo. Ajmo, 3 puta minimalno, maksimalno 9 puta, promer sočiva, to jest promer objektiva, 40. Neka klasika nas zanima. Promer cijevi, odnosno promer tubusa. Koliki je tubus, ni to nas ne zanima. Osvetljena končanica ne. Ajmo vidimo ovako da li ima nešto od toga. Ima, naravno. Evo, pogledajte u ponudi polovnih optika šta ima. Tako da je vrlo, vrlo... Evo, recimo, ovo nije tačan oglas. Ova optika od M76 originalna nije 39x40. Ona je 4 puta uvećanja. Mislim da je 30 objektiv. Kako god, ali čovjek nije stavio to... Stavio 39x40, možda nije znao, nebitno je to, videli smo neki oglas koji nije istinit, ali ovde ovi jesu, Gamo, Nikon, Vortex i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, veoma lako snalaženje i veoma stabilan i pouzdan sajt, imate neki prostor gde možete da objavite oglase i preko čega ćete da kupite bilo šta što vas zanima od oružja ili opreme. Kao što ste mogli da vidite, ne samo polovno, možete naći i novo oružje, jer prodavnice koje sarađuju sa sajtom Oružje.net mogu postavljati svoje proizvode na tom sajtu. U svakom slučaju, sada imamo jedno mesto gde možemo konačno u Srbiji da legalno, bez ikakvih problema, nema nikakvog sankcionisanja kao kod drugih nekih sajtova koji nisu specifični, odnosno nisu za oružje samo napravljeni, možemo da prodamo svoje oružje, svoju optiku, svoju opremu, svoju odeću i tome slično i da kupimo. Tako da sada je veoma, veoma svima nama olakšano kada želimo da kupimo polovno oružje ili da prodamo, upravo možemo to učiniti preko sajta oružje.net. Oružje.net i dalje ćemo da spomenjemo u našim videima i naravno kako se ta baza puni sa oglasima iz Srbije. Postoji puno oglasa sa prostora Bosne i Hercegovine, ali kako se puni ta baza oružja u Srbiji, tu naravno ćemo da vidimo i kakve su tržišne cene raznih oružja kada budemo radili recenziju nekog oružja, pa odakle saznamo koja je cena, pa naravno odete na Oružje.net i pogledate neku prosečnu cenu tog oružja koje vas zanima i naravno opet kažem, možete da kupite, da prodate bez ikakvog problema, videli ste, vrlo laka registracija, vrlo laka pretraga, a i možete veoma da suzite pretragu oružja kako baš vama treba. U svakom slučaju, ovo je bilo još jedna epizoda na kanalu Dum Dumu. Ukoliko volite, gledate naše videe, podržite nas preko PayPala i Patreona, a takođe, ukoliko želite da kupite oružje, idite na oružje.net. Vidimo se u sledećoj epizodi.